možda sad ja... Jel vidiš sad da to pitanje nije došlo ni od kuda? Nema, nije došlo ni od kuda, imam vremena, mozak isto radi. Okay. Ali, samo ga ne opterećujem ga, moraš da slušaš mene. Pa je moram da te slušam, ali onda moraš da shvatiš da sam ja imala potpuno pravo da te pitam odakle tebi nema to, veze, da si ti razmišljam. Ja razmišljam o svemu, pa kak je to veze ima? Kakve veze ima, nešto tu uradiš? Znači da nije od kuda, da sam ja dobro pitala zašto ti to nije dopalo na pamet. Ne, nisi ti dobro pitala i da jeste, naravno da pričam. Meni ja trebam s tom da pričam još milijon stvari. I pričaju mi se, pa mi nekad pita, pa nekad suzdržavam se, pa nekad ovako, pa nekad nešto uradiš, pa bi nakon toga hteo da te pitam nešto drugo. Daj, pitaj, nema više. Ali malo, ali... Šta? Nemoj se igraš samo, neću sreću, kraj balade. Dobro, pa šta sam ti drugo i rekla? Nisi, usao sam ti već dan. To si ti, i onda kažeš kao, i nastavljam, sjebana nam veću se, nije mi ništa sjebana, ništa mi nije sjebana. Nije, ali moraš da shvatiš. Šta da sad? Da je jako, nemoj da se uvrijediš, ali jako je nebulozno to pitanje, posle svega što, ti kapiraš da ja nisam nekako, a tu... Ne, nebulozno, treba da pitam još 400 miliona puta, nego se suzdržavam, nije mi nebulozno. Ništa mi nije rekao. A znaš što je poenta? Šta je poenta? Što si ti meni rekao, nemoj da te demantujem kad sam ti ja rekla da ne. Ne, nemoj da te demantuje da se nešto desi, da se desi nešto što može da se desi, ne znamo. Nemoj da se... A kako, zašto bi me demantovao ako sam ja iskreno? Ne, nema veze sa tim, nego demantuje kao stvari neke što može... Dobro, ali evo ja ti kažem, ako sam iskreno u ovome, kako možda me demantuješ? Kako? Kako misliš ako si iskrena? Može da za... Za mojega Marka! Može za dva meseca da ne bude to tako u tvojoj glavi. Ili u moje, ili u šta kao. Ma molim te, pa onda ja to isto za tebe mogu da kažem. To ti pričam, zašto onda frka? Ajde. Zašto frka? Nemoj da si igraš, ne, naravno da neću nikad s tobom, volim. Ne molim te, ili šta god da je. Dobro, ali šta si drugačije čuo od mene? Kako šta sam čuo, da sam ti pokvario večer? Ne, rekao sam ti, da li je moguće da ti mene to pitaš, da ti sumnjaš u mene? Ne, nastavila si se. Da mi ne vjeruješ. Da, i nastavila si, pokvario si mi večer i nakrenite dalje do mene. Zato što toliko razgovora, a evo, ako je neko razgovarao, ti ja sporo. Pa nije ništa razgovora, ovo ništa nije razgovora. Tek treba da bude milijardu razgovora. Dobro, je li to sad vrijedno da ti napraviš? Da ja napraviš. Ne, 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 izvini. Od tog pitanja da se desi sve. Da, ne. Nemoj da mi se hvataš za svako slovo, molim te. Ne hvatam se ja ništa, samo ti objašnjam da su normalne stvari, da svaka stvar ne mora da se produbljuje koliko ti želiš i kako ti želiš. Ako te pitam, kažem ti, nemoj sreću da si igraš sa mnom, ti kažeš ne bi nikada. I to je kraj balade. Ne, nisi mi rekao. Ne, tako sam rekao. Stani, nisi mi rekao. Ne, a kako sam rekao? Evo, razlika između... Ovo uveć sad idem. Evo, sačekaj. Držiš me kao nema. Evo, okej, ići ćeš posle ovoga, ali moram da ti kažem. Nisi rekao, nemoj sreća da si igraš. Ne, neko sam nemoj. Nemoj sreću da si igraš. Da, nemoj, ozbiljno. E, znaš koje razlike iz toga je ovoga? Nije. Jer ti mene već osuđivački. Ne, nemoj ti da si igraš sa mnom. To je tvoja stvar. To je moja stvar. To je tvoje kapiranje. Pa je drugačije, samo da pitam nešto. Je li drugačije kad se ja derem sa tobom, prestanite! I kad kaže, prestanite, tiše, molim vas. Ne, ja sam hteo, ne, ja sam samo hteo da stavim dozu ozbiljnosti u tom. A ta doza ozbiljnosti je kao da ti mene nešto sumnjaš. Ne, ne sumnjam da sam... Ali u meni budi to. E, tebe budi to. E, pa i u tebi bi. Da tebi dođem i da kažem, e, slušaj nešto, nemoj ti da si igraš sam. Ne, tako ne, nego priča je ovdje bila... Sačekaj, Miljana, moramo završiti nešto. Pričali smo ovdje, nismo se svađali, nego je priča bila normalna. Znači, ne mogu ja ovdje jedan put da poludim gdje kažem to. Pa ja ne znam da li možeš. Pa ti ne znaš onda, ali možeš da... Zato što ti imaš svoje momente kad se naljutiš na mene zbog nekog slova koga sam rekla. Ne, ne, nisam se ja naljutio na slova, nego sam ja tebi spomenuo nešto gdje si ti meni odgovorila. Nisam ja ništa ne... Evo,
jel možemo da, da ovo je toliko bespotrebno, vjeruj. Sve u redu, sve možemo, samo ti ti naglasi, ujedaš, ja to ne radim. Čime, čovječe? Ujedaš da nastaviš da kažeš ono, pokvario si mi ovo, bio se nad... A nisam to mislila, evo ja stvarno to nisam mislila, možda sam u tom trenutku, jer ne mogu da shvatim da pored celog lijepog dana ti meni s tim lošim pitanjem dolaziš. To tvoje loše pitanje su... A meni jeste to loše pitanje. To je, ne mogu da ti povijem. Znaš šta si meni sinoć rekao? Šta? Tajming. Da li je sad tajming za tako nešto? Šta da? Tajming si mi rekao sinoć. Da, ali... A dobro, stani. Šta smo pričali? E pa ne bi, to je sad. Tajming. Sad nije tajming. U pravu si.